Što se tiče nagrada, nagrade su rekordne. Malopre smo završili pregovore sa Anom Brnabić, ministar finansija i ja, i ovlašćen sam da saopštim da ukoliko naši momci osvoje prvo mesto na svetskom prvenstvu, da će biti apsolutno rekordna nagrada svih vremena, 10 miliona evra, da ukoliko budu osvojili srebrnu medalju 5 miliona evra, ali imaće nagrade od 500.000 ukoliko prođu grupu. Tako da sad ne govorim sve šta je osmina finala, šta je četvrt finale, šta je polufinale, ali razumeli ste me, ne mislim da je to za vas novac koji je presudan. Mnogi od vas su više zaradili u životu od te jedne nagrade koja pripada svima, ali smo želeli da vam pokažemo i kažemo koliko je to važno za nas, koliko je važno za celu našu zemlju, da predstavljate na najbolji mogući način, da se borite za crveno, plavu i belu boju, da se borite za našu himnu i za svakog građanina naše zemlje. A mi ćemo odavde sa strepnjom i nadam se uz mnogo radosti da pratimo svaki vaš susret i želim vam mnogo sreće, dobro zdravlje, mnogo uspeha i u ličnom, porodičnom životu i mnogo uspeha u vašem profesionalnom pristupu. Javno bih hteo da se zahvalim gospodinu i predsedniku Vučiću na podršci. Dugo sam u fudbalu i reprezentaciji i mislim da je ovo prvi put da je neko nešto obećao i da je ispunio. Bilo je obećanja i u prošlosti, ali su to bilo obećanja dok se odlazilo i kad se vraćalo, ništa od toga nije bilo. Bio sam u prilici da pre par dana, i zadovoljstvo mi je bilo da sedim u društvu predsednika Srbije, gospodina Vučića, koji nam je obećao finansijsku pomoć. Za 2-3 dana smo iste te pare dobili na račun Saveza.